Šta je Bitcoin? Čije su to pare? Kako to kupi mašinu i kopa i sad, ne znam, zarađuje ovoliko, onoliko, ode se na ličnu kartu, podigne se novac u banku bez da on ima neke knjige, bez da se plaća porez i tako dalje. Možete mi objasniti šta je to? Hvala. Slušajte, ja bih vas zamolio, to nije na današnjem dnevnom redu. To je juče bilo na dnevnom redu, ali pošto je gospodin Marković juče opravdano bio odsutan, ako želite, gospodine ministre, izvolite. Pa hoću, nego ako se ne varam, imam samo 2 minuta, tako da je to relativno kratko vreme. Ali, gospodine Markoviću, drago mi je... Ako ne možete da objasnite u 2 minuta, onda nemoj da pokušavamo. Drago mi je što ste pokrenuli ponovo ovo pitanje. U razvoju neke digitalne ekonomije, u razvoju nekih inovativnih delatnosti, opet neki ljudi koji su možda korak, 2 ispred nas, razmišljali su da kreiraju nešto potpuno novo. Potpuno novu valutu, potpuno novu imovinu, potpuno novo sredstvo plaćanja. To su kriptovalute. Bitcoin je najpoznatiji. Imate 100 nekih bitcoina, nije važno. I vi hoćete da platite sa tim bitcoinima. Neko to prihvata kao način plaćanja, neko ne. Sa novim zakonom koji ćemo doneti, postoje institucije, organizacije, preduzeća koje se bave trgovinom tih bitcoina. Dakle, vi razmenite bitcoine kod njih, oni to prihvataju i vama daju novac, dinare, i vi sa dinarima platite ono što treba da platite. Ja znam da je ovo dosta komplikovano, jer malo pre sam pitao ministra Vulina kako će policija da zapleni nelegalno stečene bitcoine, ali to je sada već ulazimo u metafizičke rasprave, a to nije danas na dnevnom redu.